Dobrodošli ponovo na Košutnjak. Hvala vam na želji da razgovaramo ponovo za građansko novinarstvo Ultra Trkač. Hvala i bratu Bobu na donaciji od koje ćemo ovo financirati. Bob je naš brat pa je vredi da ga pomenem. Iako moram da naglasim da je profesor rekao da ne treba ništa, ali valja kad ima novca, valja ga podeliti. Višak novca ume da zažulja čovjeka, a i u ostalom vi ćete govoriti o dva prijatelja koji su na kraju svojevrsno oprostili jedan drugome, kako smo rekli. Da. Dobrodošli, još jednom i hvala. Bolje vas našao, mnogo mi je drago što sam ovdje. Ja sam Boško Milosavljević, pevač četničkih pesama. To počinjem s toga što, prvo, stvarno se radujem što vas vidim i prešao sam 600 km u posljednja 2-3 dana i toliko se toga desilo u 2-3 dana i razmišljao sam ovi ljudi od kojih nemali broj poznajem i njima se sad nešto dešava ili im se dešava ono što se meni dešavalo pre nedelju dana, to je bilo jedno teško ništa. Dakle, to isto postoji u našim životima, a počinjem s četničkim pesmama zato što neke zaista volim i zato što u nekom od komentara, apropo novoizabranog patrijarha, neko rekao, slušaj, kao obraća se njemu kroz bezlični komentar, moraš da se odlučiš da li si patrijarh ili si pevač četničkih pesama. I ja kažem, evo ja ću da budem pevač četničkih pesama, što bi dirao patrijarha, čovjek ima svoje, ne moraš ti o svemu da imaš mišljenje. Pogotovo što ne znaš neke stvari. Zašto nisi recimo gledao emisiju Na hrtu gde patrijarh, pre nego što će postati patrijarh, gostuje kod onog Bolića i gde dva čoveka, jedan Hrvat, jedan Srbin, razgovaraju o najlepšem što može u čoveku da bude. I ja sam razmišljao da vas sad povedem na jedan put, nemam sad neki autobus ili kamion, da krenemo od Italije preko Albanije, Bugarske, Rumunije, da dođemo do Mađarske. Italija je naravno dala velike renesansne pisce, Boccaccia i tu je i tvorac božanstvene komedije Dante, ali i savremena italijanska književnost je uzbudljiva, zabavna, zanimljiva. Verujem da vam ime Baricoa nije nepoznato, da ste možda Amanitija čitali. Međutim, postoji jedan pisac koji se upokojio pre 10 godina, imao je 95 godina, kao otac Jovan. On se zvao, roman je Cavallo Rosso, Crveni konj, Eugenio Corti. I pošto sam se s jednim Italijanom igrom slučaja družio po Beogradu, rekao sam mu, pošto je Rimljanin, da li bismo možda mogli da odemo da nađemo tog čoveka i da uradimo nešto ovako, da ga snimimo, i u vreme kada smo to hteli, on je preminuo. A to govorim s toga što je njegov roman jedno grandiozno svedočanstvo duha vremena 20. veka, to je roman o Drugom svjetskom ratu, ali i mnogo više od toga. I jedan insert tog romana spremam za nešto što će uskoro doći i verujem da će vam se dopasti. Ako krenemo južnije ka Albaniji, možemo da dođemo do juga Albanije, do Đirokastre. Albanci nisu imali književnost. I zanimljivo je kako to opisuje Anđelko Krstić u svojim sećanjima. Prosto to je bio narod koji je bio stočarski i, da kažem, pomalo i razbojnički. Đirokastra je porodila dva čoveka, albanskog Tita, Envera Hođu, i Ismaila Kadareja. Kadareov politički stav može, a ne mora da bude važan, ali on je dao jedan zanimljiv roman koji se zove Generalo di Armata Morta na italijanskom, to je General mrtve vojske. Jedna sveščica koju možete da pročitate da biste stekli nekakav uvid u taj deo sveta, jako vešto napisana, nažalost drugi deo tog romana odlazi u neku vrstu tadašnje komunističke političke korektnosti, iako je, kažem, on dobar stilista i dobar pisac. Pa ako krenemo još malo gore, možemo da dođemo do Bugarske, možemo da dođemo do Ljubena Karavelova, koga je Svetozar Marković cenio i voleo, ili do savremenog trenutka kada, recimo, pišu ljudi poput Nikolaja Hajtova, ili do najsavremenijeg trenutka kada piše Georgij Stojkov, koji će poginuti, mislim, u Sofiji 2008. godine, ubiće ga junaci njegovih romana. On je bio krimos, pa je pokušao da raskrsti s tim svetom, ili bolje reći da se rastane od tog sveta. Pisao je romane sa tematikom koja mu je bila poznata, naravno menjao je imena, ali izgleda nešto nije dovoljno dobro promenio i stigla su ga tri metka u Sofiji. Onda možemo da dođemo do Rumuna o kojima smo već razgovarali ovde. Verovatno je jedan od najpoznatijih Emil Cioran, kako bi rekli Rumuni, ili Cioran, koji je stvarao u Francuskoj. Ono što je jedna, tako da kažem, tužna stvar rumunske književnosti, što su pisci 20. veka uglavnom pisali na francuskom, znate. To nije bio njihov jezik. A to ističem s toga što je Maraj, koji će biti naša glavna tema, bio čovek koji je bio toliko dosledan svom mađarskom
poreklu, a naročito jeziku, da je to zaista za neku vrstu, ako ne gromoglasnog, onda tihog poštovanja. Tek što se Rumuna tiče, tu je veliki Virgil Georgiu, srećom preveden kod nas, nadam se da će uskoro da se pojavi još neko izdanje, a ako se ne nađe niko, onda ćemo mi da obnovimo to. Tu je i fantastični Vintila Horija, koji je na kom god jeziku da je pisao, nije pisao samo na francuskom, dobio nagrade. Njegov roman Bog je rođen u izgnanstvu je jedna od najlepših knjiga u kojoj se ukršta rimski legat i početak jednog novog vremena. Ali to ne želim da vam pričam do u detalj, jer je ta knjiga jedna od najboljih što se tiče kraja. Vi čitate roman koji može, a ne mora da vas zanese, ali kad dođete na kraj romana, vi kao u ovom danu, odjednom vas obasija neko neverovatno sunce i shvatate šta je taj čovjek zapravo namislio da uradi. Ima još jedan pisac koga je Crnjanski jako voleo, Panait Istrati, Maxim Gorki rumunske književnosti, kratak život. Njegov roman Kira Keralina je dva puta ekranizovan. Ekranizovan je 30. godina i ekranizovan je skoro. Rumuni su snimili jednu bogatu priču. To je priča o čoveku koji ima jedan veliki problem, da to tako nazovem, a vi otkrijete, to je stvarno mali roman i koji pritisnut bezbrojnim, teškim duševnim i fizičkim mukama luta po srednjoj Evropi, Mediteranu, a odlazi i na Bliski istok. Tako jedna sveščica, ja sam, budući da sam par njegovih pripovedaka pročitao, imao negde, znao sam da to moram da uradim i nije prošlo toliko mnogo vremena kako sam pročitao Kira Keralinu i stvarno sam bio oduševljen. On u svom pripovedanju ima nešto što je vezano za ono što iz bajki ponekad naslede pisci kasnije. Dakle, ono što smo voleli u bajkama, pa kasnije u nekom ozbiljnom romanu, to jeste velika književnost, ozbiljna, mi naslutimo. On je inače bio čovjek koji je, da tako kažem, u mladosti, kao i Crnjanski, kao i toliki ljudi, bio okrenut idejama socijalizma, ali onda 30. godina, Sovjeti su to voleli, malo da pozovu ljude, da ljudi vide njihov novi svet i Potemkinova sela, on je otišao tamo i baš su u to vreme bili oni moskovski procesi. Kad je komunizam počeo da jede svoje najbolje sinove, počeli su masovno da streljaju svoje dojučerašnje drugove i Istrati, budući da pisci nekada jako dobro opažaju, u stvari najčešće, a i osjećaju, on je pitao nekog od ovih Rusa, pa čekaj, šta je ovo? Zašto se sad ovo dešava? A ovo je odgovorio lakonski, pa znaš, nema kajgane ako se ne porazbijaju jaja. A Istrati se zamislio pa rekao, ja vidim razbijena jaja, ali ne vidim kajganu. Bio čovjek, dakle, koji suštinski opaža i u malom. Rumunska književnost kod nas se, eto kažem, prevodi, ima i savremenijih pisaca. A sve ovo malo putovanje pominjem da bismo stigli od Rumuna polako kroz Slovačku do Šandora Marajija i do mađarske književnosti. Pretpostavljam da na policama u kućama ili stanovima vaših predaka, baka i deka ili roditelja ili možda vi imate komplet Lajoša Zilahija. Zilah je verovatno najpoznatiji mađarski pisac u nas i u Mađarskoj, na kraju krajeva u 20. veku je bio jedan od poznatijih i tu dolazimo do tih veza koje postoje i nisu za zaobići između Mađara i mađarske književnosti i nas. Jasno je, mi se graničimo i mnogo Mađara živi kod nas, postoji veliki srpski legat u Mađarskoj, kulturni pre svega, mi imamo tih 7 crkava u Sent Andreji, kod kojih su 4 ostale naše. Mi imamo 2 fantastične zadužbine u samom najužem centru Budimpešte. Jedna, nažalost, više nije naša, ali ploča postoji. To je zadužbina Nauma i Jelene Bozd. To su bili veliki srpski dobrotvori i Laza Kostić je bio prijatelj s tom porodicom i opevao gospođu Bozd. Imamo, naravno, Tekilijanom. Ono što nismo znali i što nismo mogli da znamo u 20. veku zbog raznorodnih događaja, 2 svetska rata, nacizam, potom komunizam i sve ono između, i svi oni ljudi između koji su se na jedan, drugi ili treći način postavljali, ponekad znajući šta rade, češće ne znajući, mi imamo zapravo mnogo više veza i danas mislim mogućnosti da upoznamo neke stvari nego što je to ranije bio slučaj. Jer sam Maraj je primer da dobre stvari, koliko god ih ti maskirao, premazivao, sakrivao, streljao, da one pre ili kasnije ipak dođu do nekog trenutka kada neko ko u svom, eto kažem, zanosu i nekoj egzaltiranosti može nekim ljudima u ovom trenutku sada da govori o jednom ne samo istinski velikom čoveku, nego je to bio čovek jednog velikog, velikog etičkog, moralnog kalibra.
Ne da je on bio bezgrešan, naravno, ljudi žive i greše, ali on se opredelio na jedan vid stoicizma koji meni nije poznat kada je srednjeevropska književnost u pitanju. I u tom smislu ja bih ponovo grupisao ili regrupisao trojicu stvaralaca čija bi imena, mislim, mogli više da poznajemo i više da slušamo, čujemo o njima i da ih čitamo, nego one pisce na koje smo često bivali upućene, a koji ne da nemaju kvalitet, ali ponekad, znate, postoje značajni ljudi i dobri pisci čije se ime nekako previše i prejako preteže tamo gde bi svakako moglo da bude mesta i za druge bolje. Mađari imaju jednu kulturu koja je, da kažem, dugoveka i oni su narod koji je na jednoj razmeđi puteva. Oni se naslanjaju na Rumuniju, na Slovačku, na nas, mi se naslanjamo na njih, živeli smo dugo vremena zajedno, živimo i danas. Šandor Marej je rođen u Košicama, Kaša nekadašnja, i pored kuće gde je rođen je spomenik njemu, on sedi na jednoj stolici, a preko puta je stolica ovako kao što mi sedimo, koja je za vas, kad odete u Košice, da sednete preko puta Mareje i da, eto, malo porazmislite. Zanimljiv je u stvari i način na koji se došlo do Mareje, jer Marej je jedan autohton samonikao čovek koji s druge strane ima uporište i u mađarskoj književnosti do njega i u onome što je dolazilo sa različitih strana. I meni je uvek bilo zanimljivo, a verujem i vama, kako to pisci korespondiraju sa nasleđem i kako korespondiraju sa trenutkom u kome se nalaze. Tu ima toliko toga što čime čovek može da se bavi, e sad naravno malo i stvar iskustva ili, ako hoćete, života koji živimo za to, a naravno mora se nešto i u nekom kontinuitetu kakvom takvom čitati da bi se došlo do nekog otkrića. I u tom smislu baš smo sad razgovarali kako neke knjige pročitaš pa u kratkom vremenskom periodu. Ja sam sveće gore do kraja pročitao nekoliko puta u poslednjih nekoliko godina i tek pre neki dan, baš kada je trebalo, čini mi se, sinulo mi je, ne samo u vezi s tim romanom, nego i uopšte sa Marejevim stvaralaštvom, šta je tu još značajnije i veće nego što sam ja mislio, a mislio sam da je veliko i značajno. Kada je u pitanju, dakle, ta korespondencija, onda se o tome može govoriti i dugoročno, dakle, ako odemo malo dalje u prošlosti, ako odemo u taj aktuelni trenutak Marejevog rođenja, što je bilo pre 121 godinu se rodio sin Geze Grošmida i Margarite Rakovski. Eno je devoječko Rakovski. On je uzeo pseudonim Marej. Njegov brat, takođe Geza, bio izvanredan filmski reditelj. Imao je još dva brata, ako se ne varam, mislim jednu sestru. I Marejev put počinje u jednom vremenu koje će on posle ovekovečiti na jako, jako zanimljiv način koji ne vidite odmah kada čitate Sveće gore do kraja. On se rađa, dakle, na početku 20. veka. Svoj najdopadljiviji roman, iako on ne misli da je najveći, napisao je 1942. godine. To je roman Sveće gore do kraja. Marej je, dakle, nedvosmisleno čovek koji potiče iz mađarskog jezika. Međutim, njegovo poreklo je cipsersko. Mađari su umeli da asimiluju. Mađari su, verovatno, najbolji evropski asimilatori. Međutim, Marej se sećao svog porekla i znao je koliko kultura može da bude, jedino tako može da bude dobra ako nije samo svoja. Dakle, ti u kulturi moraš da se oslanjaš i na druge, a da kroz te druge možda dođeš do onoga što je autohtono tvoje. I kada, recimo, kasnije u svojim dnevnicima on opisuje Ruse, to je jedna od najlepših sinteza onoga što velika ruska književnost jeste. Ja sam odvojio neke sitnice koje bih volao da vam pročitam i bilo mi je mnogo drago što jedan Mađar, veliki pisac i sjajan čovek, na takav način daje sintezu onoga što je ruska književnost 19. veka. Prosto to neki ljudi umeju. U malom da vam zaista ne samo kažu mnogo, nego da vam to kažu na jedan jasan način koji vi vrlo lako možete da shvatite ako hoćete i ako imate vremena. Prilike u Mađarskoj u to vreme su prilike koje su zapravo prilike u Habsburškoj monarhiji. Treba reći da su Mađari tu imali jedno jako uporište i da u tom smislu kada imate jako uporište ponekad, ili ako hoćete nešto češće, nastupate sa pozicije jačeg, ali nije to uvek slučaj, ne sa svima. Marej je imao jedan nevjerovatno snažan osjećaj za drugog, za čoveka preko puta sebe, za čoveka tamo negde, za čoveka njegovog, za čoveka koji je Mađar, za čoveka koji je Srbin.
to kako je Marej u svoje romane utkao svet Slovaka, Rusina, Čeha, Srba, Hrvata, to je malo koji naš pisac uspeo tako. Sa onom ljudskošću koja ne samo da prevazilazi naciju, nego možda prevazilazi i neke druge tekovine koje su ljudi ustanovili kao humanističke, velike ili važne. Malo pre smo pijući brzu kafu, Dalibor i ja razgovarali, pa je Dalibor rekao nešto što isto treba pomenuti i naznačiti. Ljudi vrlo često hoće da nastupaju kroz neku formulu ili kroz neku značku koju imaju vidljivu ili nevidljivu, češće vidljivu, ili kroz neku formaciju. I to ne mora da bude tako. Ljudi mogu da se ujedine na neki drugačiji način, a jedan od načina da to bude je kultura. Ne treba bežati od te reči koja je pogažena, isprljana, da ne upotrebim nešto teže, koja se danas zloupotrebljava, kao i neke druge vrlo srčane, važne i lepe reči, jer to zaista jeste jedan način da čovek ponovo počne da veruje u ono što je verovao u detinjstvu ili možda i kasnije, pa nekako zaboravio ili više nema vremena i gubi veru, koja je ekstremno važna za život. Marej je porastao, dakle, u jednoj porodici koja je imala te građanske korene. I kada se govori o građanskoj klasi i o svesti građanske klase, tako i kod nas, gde ona, istini za volju, nema dugu tradiciju, ili u nekih drugih naroda, ta klasa se ponekad stavlja na neki pijedestal, ponekad se, opet da ponovim, valja po nekim stvarima gde ne bi trebalo da se valja, ali ako su postojali istinski predstavnici tog društva u Evropi tada, Marej bi, verujem, bio među prvima. Ti ljudi, cipseri, odnosno te švabe koji su došli u Mađarsku i zajedno sa Slovacima, po nekim Srbinom, po nekim Rumunom, Jevrejima, stvarali jednu veliku univerzalnu kulturu, ti ljudi su svoj status stekli u gradovima. Bili su zanatlije, bili su trgovci, bili su pravnici, voleli su knjigu, voleli su lepe predmete, voleli su dobro društvo, dobra vina. Podjednako su zazirali, iako to nije najbolja reč, od one, kako da kažem, nadobudne aristokratije, ali nisu smatrali kao socijalisti da ljudi u svemu i uvek treba da budu jednaki, jer nisu. Ravnopravnost je nešto drugo. Znate, jednakost. Marej, dakle, vrlo rano počinje da sazreva u tom literarnom smislu. To je ono čime su raspolagali i Crnjanski kod nas, i Andrić, recimo. Dakle, rano počinje da piše, ljudi to primećuju. Jedan njegov profesor ga savetuje da on malo proputuje. Marej to vrlo ozbiljno shvata, on već sa 17 godina odlazi od kuće. Nije to neki romantičarski beg zbog zlih roditelja, nego to prosto jedna potreba jednog velikog raskošnog duha da se još više spozna, sazna i vidi. Marej je govorio nekoliko svetskih jezika, služio se, ja mislim, sve u svemu sa 9 jezika. Marej je mogao da piše na nekoliko jezika. Marej je savladao italijanski za par godina, da na njemu dobro govori. Marej je poznavao prilike u Mađarskoj svetu i sprem njih se određivao na način koji je, pogotovo za nas malo starije, da mlađi dozvole, izvanredan da ga uvidite. Ne moramo se mi složiti oko mnogo čega što Marej pominje, ali ne možemo ostati indiferentni. Marejev život, o tome sam razmišljao, to je jedan mali pronalazak, može da se podeli na dva dela. On je 48. godine otišao iz Mađarske, izbegao zapravo, emigrirao, da se u nju nikad ne vrati. To je jedna podela njegovog života. A druga podela je godinu dana, tačno na sredini života, nakon što je napisao taj svoj neuporediv roman, po mnogo čemu, on je počeo da piše dnevnike. I toga je toliko zanelo da je dnevnike pisao od 43. godine do svoje smrti 1989. godine. I sad, šta je još kultura? Mi danas imamo priliku, a naročito Mađari, da prolazeći kroz izbor, sjajan izbor Marejevih dnevnika u tri sveske, vidimo i Evropu njegovog vremena i našeg vremena, dijahronijski gledano, ali mi u mnogo čemu što je Marej dao u svojim dnevnicima možemo da vidimo i ovu savremenu stvarnost. Da napomenem odmah ovaj najekstremniji primer. U to vreme kada počinje hladni rat, Marej ovako observira u svojim dnevnicima, kaže, ako se ovo ovako nastavi, svetom će vrlo brzo da zavlada neki mundijalni gangsterizam.
mundijalni gangsterizam. Dakle, sve ono što će se dešavati na svetu od ratova na Bliskom istoku pa do 90-ih godina ili 99-te ili ovoga sada u Nagorno-Karabahu ili u Siriji, Marij ne objašnjava, ali proriče sa sintagmom mundijalni gangsterizam. Dakle, Marij je jako dobro imao svest o poziciji moćnih, jakih i velikih. On je jako dobro, kao relativno mlad čovek, znao koliko ta pozicija može da se reflektuje ne samo na onu vojnu, političku ili ekonomsku moć, nego i na moć u kulturi. Ja sam bio mlađi kada sam saznao da u velikim knjižarama u Nemačkoj, u Britaniji i u Americi vi imate nekih 90%, 95% rafova za velike pisce nemačke, francuske, engleske, a 5% imate do 3% za ostatak sveta. Znate. I tu se nikada ne nađu Kostolanji, Aranji, Babić, Jožef Atila, Endradi. Tu se eventualno nađe Imre Kertész danas, možda ponekad Maraj ili nešto slično. A mađarska književnost je dala, dakle, jedan jako lep i veliki doprinos evropskoj kulturi, i kada govorimo o pripovedačima mađarskim, možemo pre svega da pomenemo, recimo, Jokaja Mora, koji je bio jako omiljen i kod nas i koga je kralj Aleksandar Obrenović odlikovao pred kraj njegovog života. On je neka vrsta pandana mađarskog Tolstoju. Možemo da pomenemo s te strane i fenomenalnog Miksata. Postoji jedan trenutak u dnevnicima Marajevim kada on kao ostvaren čovek, malo pre nego što će napustiti Mađarsku, razgovara sa Ferencom Herzogom, to je bio dvostruki mađarski kandidat za Nobela, rodom iz Vršca, i pita ga onako kako, mislim, čovek treba da ostavi u sebi mogućnost da postavi to pitanje, bez obzira koliko vešt ostvaren u nečemu bio, koga više voliš? Da li više voliš popa, popadiju ili popovu ćer? Koga više voliš, Tolstoja ili Dostojevskog? I on sa tim starim čovekom koga je voleo i poštovao i čije poštenje isticao, ma šta o njemu ovde govorili u nekim prilikama, i čiji je rad voleo, on ga pita u jednom trenutku u tom neobaveznom razgovoru, koji je njihov poslednji razgovor, oni obojica to znaju jer mu Maraj saopštava da ne može više da izdrži u Mađarskoj jer je pritisak ključa vrlo brzo u Mađarskoj. To ljudi isto ne znaju. U Mađarskoj se, kada su Sovjeti došli, nije odmah desio taj otvoreni prelom kičme. On počinje da se dešava 48. 49. i u smislu tog ekstremnog terora, koji je postojao i kod nas, ali u Mađarskoj poprimio neke malo drugačije oblike, on ga u jednom trenutku u razgovoru pita ono zbog čega su njih dvojica u stvari i živeli na zemlji. On ga kao dečak pita: a Ferenc, šta vi kažete, Jokaj ili Miksat? A on kaže: Miksat je bio neverovatan stilista, majstor forme, ogroman pisac. Bolji stilista od Jokaja. Ali Jokaj je bolji, zato što je Jokaj bio obilje. Tako to njemu Ferenc Herzeg objašnjava. Dakle, u mađarskoj kulturi vi imate, recimo, od pesnika Vereš Martija, imate trojicu, četvoricu ljudi sa imenom Đula Juhas, pesnik koga biste čitali s velikom radošću, naročito ljubavnu njegovu poeziju. Imate Đulu Krudija, to je u širem smislu jedan Marajev učitelj. Imate Šandora Petefija, jel? Maraj na jednom mestu u svojim dnevnicima kaže: kogod od ovih naših pisaca, pa evo i ja, kad malo zagrebete, vidite da tu uvek ima neke mešane krvi. I tu je neka švapska krv ili neka slovačka, jevrejska krv. Jedino je, kaže njegov sagovnik, jedino je Petefi izuzetak. On sve ima neku drugu, ovu srpsku krv, jel, u tom smislu. Naravno, Petefi je jedan od najznačajnijih pesnika tog vremena, ali kako se krećete ka 20. veku, vi recimo možete da sretnete Mihalja Babića. Babić takođe ima slovenske krvi, i kad su ljudi koje Maraj nije hteo da označi u svojim dnevnicima imenom iz, ja verujem, jednog delikatnog osjećaja, opet ponavljam, za druge ljude, kada su hteli u tom protivurečnom trenutku da ga nominuju za Nobelovu nagradu, pa su pisali Andreju Židu, Maraj, govoreći sebi, kaže: nisam ja dostojan te nagrade, ovo što sam ja uradio je dobro, ima jedan roman koji je sjajan, to nije ovaj roman, zanimljivo, ali Babić bi trebalo da dobije tu nagradu, a to više u tom trenutku nije moguće. On u tom smislu takođe ima osjećaj za drugog, koji je redak među piscima, znate. Postoji. Dostojevski je imao taj dar. Da budeš neverovatno skroman, uprkos tome što si najbolji. I da kažeš: ovo je možda bolji od mene. Jer ti kao, ne moraš da budeš čak ni veliki, nego moraš da imaš osjećaj da shvatiš: ovaj čovek do mene, bez obzira što radi u banci, bez obzira što
ima kuću na selu gde gomila neku starudiju, bez obzira što smatra da su lekari ovakvi ili onakvi, taj čovjek bolje osjeća neke stvari nego ja. Samo je pitanje da li ćeš to reći ili nećeš reći, da li ćeš to, i pa ti imaš jedna stvar, možeš da kažeš, možeš da budeš oprezan ako se snima, možeš da kažeš, ali sasvim drugačije stoje stvari ako ih zapišeš. Maraj je bio svestan da ove dnevnike piše i sebi, to ga je zanelo na jedan opet neuporediv način, ali isto tako bio i svestan da književnost jeste nešto što ostaje. Sa 17 godina, dakle, on odlazi u veliki svet, sa 23 godine se ženi ženom koja će biti njegova supruga 60 godina. Ona je bila jevrijskog porekla, su se mnogo voleli. S 23 godine on i njegova supruga odlaze u Pariz na nekoliko dana i ostaju 7 godina. I Marić će proći Evropu uzduž i popreko, uveliko objavljuje već sa 24-5 godina. On je prvi pisac koji je odmah nakon Kafkine smrti pisao ozbiljne pohvalne recenzije o Francu Kafki. Postoje Mađari koji tvrde da je on to radio iza Kafkinog života, ja nisam siguran u to, voleo bih da je to istina. Međutim, Kafka se upokojio 24. godine, malo toga je, verovatno znate, i objavio za života minimalno, i da nije bilo Maksa Broda, kome je Kafka zavištao spaljivanje svojih dela, mi tu književnost ne bismo čitali. Naravno, ljudi mogu ispram Kafke da se opredele na jedan ili na drugi način, ali jedno je istina, to vam ja garantujem. Kafka je izvanredan, originalan pisac. U tom smislu, klasik, apsolutno. E sad, što se tiče Mareja, dakle, on se bavio novinarstvom, boravio je u Berlinu dugo. On je imao jednu traumu koja, tako on piše u dnevnicima, koju mislim sad možda i bolje možemo da razumemo, to je trauma vezana za Trianonski sporazum. Jednog jutra Mađari su se probudili i 2/3 njihove teritorije više nije bilo u njihovom posjedu posle Prvog svjetskog rata. Međutim, Marej je, za razliku od nekih drugih ljudi, kada su stvari počele lagano u Evropi da se menjaju na drugu stranu 30. godina, vrlo brzo osjetio i shvatio šta se sprema. Vrlo brzo je osjetio i shvatio kakvo zlo potiče iz tih nacističkih krugova i o tome je pisao i sprem toga se vrlo, vrlo precizno određivao. Tu mu se zaista gotovo ništa ne može zameriti. Neki drugi mađarski pisci u tom vremenu priklonili su se tome što je Horti reprezentovao, više ili manje, ali o tome smo malo prepričali. Ta zadocnela pamet i docnije osude, u čemu smo, moram da kažem, i Srbi specijalisti, to u ovom slučaju nekako baš možda ne bi trebalo ni pominjati. Ja sam skloni da više verujem Marajevim rečima koje on piše o Ferencu Hercogu, nego nekim drugim rečima koje vidim u savremenom trenutku. 30. godina Marej objavljuje i dok sam proučavao ovaj njegov svet, razmišljao sam šta je od toga tada nama moglo da bude poznato. I opet Crnjanski, naravno. Crnjanski vodi one svoje časopise i ideje. Međutim, Crnjanski se 20. neke godine oštro suprotstavlja u jednom tekstu mađarskom revizionizmu. Kaže, ček, vi biste sad opet nešto što, pa ne može, sad je to naše. I oštro se posvađa tad sa Tošom Manojlovićem, svojim prijateljem. Ti to što staješ na mađarsku stranu, ne može tako, drž, ne daj. Međutim, nešto kasnije, nekoliko nedelja pre ubistva kralja Aleksandra u Marseju, ja mislim u Idejama, Toša Manojlović objavljuje prikaz Marajevog romana Siget ostrvo. 30. neka godina, Marajev već ima jednu, da tako kažem, već jednu, on je već priznat u Evropi, tiraži njegovih knjiga su veliki, pa ste 34. godine, 37. godine on piše knjigu Rastava u Budimu. Ona kod nas nije objavljena, objavljena je u Hrvatskoj, ja sam je pročitao pre par godina, oduševio sam se, u trenutku kada sam je čitao nisam znao kada je nastala, pre nekog vremena sam shvatio da je i taj roman bio priprema za knjigu Sreće gore do kraja. Rastava u Budimu je roman koji govori o toj specifičnoj, neuhvatljivoj građi ljudskih odnosa, u čemu uvek veliku ulogu u Marajevoj književnosti igraju dva fenomena. Fenomen, ili ako hoćete, najlepše što može biti, to je ljubav. Ljubav čoveka i žene. Zaljubljenost, ostvarena ljubav i sve ono posle, i prijateljstvo. To, dakle, što načinje u romanu Rastava u Budimu, to što načinje u Ostrvu, to što počinje da piše u drugim svojim pripovetkama i romanima, dobit će jedan završen vid u romanu Sreće gore do kraja, koji je, ponavljam, napisan 1942. godine. 1943. počinje da piše dnevnike i to ga zanosi toliko da će ih, pošto rekao, da će ih pisati do kraja svog teškog i
mučeničkog života. Tu moram da pomenem neke ljude koji su, zahvaljujući tome što sam ja dosadan i zahvaljujući tome što istinski vole ovo što rade, ili su to voleli, uspeli da približe ovog pisca nama. Pre svega mislim na čoveka koga sam sretao na ulici prodajući knjige pre 25 godina, onako namršteni advokat, ali sjajan tip koji je osnovao izdavačku kuću LED, odnosno AED, ja je zovem LED, i gde je objavio recimo Sabatove memoare. I Sabato je u mnogo čemu uporedio čovek i pisac sa Marajem. Marajem je bio umereni čovek građanske klase, ako bi morali da klasifikujemo, a Sabato je bio levičar. Ali levičar koji je bio spreman ne samo da umre za ono što je verovao, nego levičar koji je jedan poseban preobražaj doživeo, i to moram da kažem jer sam to skoro našao, u jednoj ruskoj pravoslavnoj crkvi u Francuskoj pred kraj života. Uzmite, čitajte Sabata prosto, pa ćete vidjeti o čemu govorim. Naći ćete to, i to je za mene bilo veliko otkrovenje. I bilo mi je drago, naravno. Ovo sam napravio mali izlet jer su oba pisca objavljena u izdavačkoj kući AED tada. Dakle, i Marajevi dnevnici, potpuno otkrovenje, sveže otkrovenje. Pitanje je koliko su Mađari u tom trenutku bili upoznati s tim. A eto, to je stiglo do nas već 90. neke godine. Sava Babić, čovek koji je predavao na katedri za hungarologiju kod nas i čovek koji se bavio prevođenjem dugo, koji je radio u Subotici za jednu izdavačku kuću koju takođe možda imate na policama, Minerva se zvala, i koji je takođe napravio neke greške u životu. Svašta čovek nađe kad radi po arhivama. Ja sam jedan od tih što volim da zabodem ovaj moj krivi nos u razne stvari. Skoro sam bio legatu, to su posebni fondovi u Narodnoj biblioteci, tražio sam nešto u vezi s jednim piscem, a našao sam nešto u vezi sa Savom Babićem, to ne smijem da vam ispričam, mislim smijem, ali neću, što nije važno, to nije važno, nego je važno da je taj čovjek osjetio šta ima u rukama i da je napravio jedan izbor, ja verujem da je to izvanredan izbor Marajevih dnevnika, što bi tu još moglo da se objavi, možda će se objaviti. Za to je zaista potreban neko ekstremno kompetentan, kao što je recimo Marko Čudić, on je moj ispisnik, on sad predaje na katedri za hungarologiju i ja sam imao sreću da on pristane da se upozna sa mnom, onda sam mu ja dao ponudu koju nije mogao da odbije i onda je on došao u gimnaziju gde ja radim da govori mojim đacima o mađarskoj književnosti. I tu se desilo nešto što ja nisam očekivao, a što bi danas na neki način moglo da se desi, a što vi ne očekujete. On je pročitao jednu Marajevu pesmu koja takođe odvaja njegov život na dve celine iz 51. godine. To je jedna tragična pesma, to je lament nad ne Beogradom, nego lament nad Peštom i nad Mađarskom i nad emigrantskim svetom Šandora Marajeva. Dakle, u tom smislu su, ovo sad govorim malo u širem smislu, ali mislim da je istina, po osjećaju bar, i u tom smislu su Crnjanski i Marajevi uporedivi. Dakle, ne samo kao daroviti ljudi, ne samo kao ljudi koji su ostvarili svoju darovitost, ne samo kao ljudi koji su mnogo radili. To se previđa, znate, kada govorimo o literaturi, koliko čovek mora da se posveti nečemu za što vrlo često postoji šansa da ne bude uspešan, bude promašen. A ti moraš da provedeš nemalo vremena da bi dao ozbiljan roman. Danas gotovo svako može da objavi nešto, ali u moru toga što se objavi postoji ono što je stvarno izuzetno i postoji ono što je objavljeno. Znate, malo ko je spreman da piše za fioku, kako je to govorio Kašanin i mnogi pre njega. I ja Marka Čudića zamolim pre neki dan, kažem, idem u Košutnjak da, sad ja ne mogu da mu objašnjam na svet, pa idem u atletskom klubu da neko predavanje održim. On kaže, pa sjajno, ja kažem, Omaraju, stvarno Omaraju. A da li bi mi ti preveo onu pesmu što si je simultano prevodio s mađarskog mojim đacima? A on kaže, pa hoću, ne mogu baš da je prepevam, znaš, to je ozbiljno, ali hajde probaću. Ja kažem, hajde, bilo bi lepo da ti ljudi čuju tu pesmu. Hoću, kaže. I ja odem na put, vraćam se, Marko poslao. I ja mu se iskreno zahvalim i ovom prilikom bih volio da pomenem tog živog, zdravog, sportski nastrojenog, sportski je nego što sam ja, mada sam ja dobar fudbaler, solidan, C klase, koji raspolaže i darovitošću i koji prevodi mnogo, koji uradio jednu sjajnu knjigu o Laslu Krasnohorkaju, to je savremeni mađarski pisac. I eto, i da to kažem, Imre Kertész je dobio Nobela 2002. godine, Ferenca Molnara, on je jevrejin mađarski, smo svi verovatno čitali, ili mlađi možda nisu, Dečaci Pavlove ulice. E pa vidite, to što se desilo Ferencu Molnaru, to što se desilo Marajevu, to što se desilo Georgiju u Crnjanskom, to je ta tragedija koju Crnjanski opisuje lamentom, dajući i onu svetlu stranu, jer se vratio, to je moje mišljenje, a Marajev nije mogao da se vrati, znao i tada se neće vratiti,
njegove pesme je samo lament, tako o sudbini ljudi o kojoj mi danas malo znamo, a koja je, mislim, mnogo veća tema i važnija tema nego, recimo, ovaj Rokijev sukob sa Dolfom Lundgrenom. Prije neki dan sam sedeo u jednoj sjajnoj kafani u mom kraju i nađu neki ljudi, oni nisu od knjige, ali su jako živi, zanimljivi, dragi. Jedan od njih kaže, a ja baš mislio tih dana o tome, kaže, pa pogledaj ti, čoveče, kako su nama đubre prodavali, kaže, pogledaj ti, ovi sad kao Sovjeti navijaju za Rokija, pa ovo, a kaže, zamisli, kaže, ja gledam, ne mogu da verujem šta priča, ako se borim za dah da ga prekinem, no ja kažem, sam ja pametan, kaže on, znaš li ti, kaže, šta je tu sve podsvesno ušlo u nas? Ja htio da mu kažem, pa da, baš zato bi mogao ti sad da dođeš u subotu, da ja onda pomislim, čekaj, polako, tek ste se upoznali, daj da ne idemo u krajnosti. I u moru tog, dakle, džubreta koje smo ovako ili onako primali, dobijali, kao da nije bilo mesta za ovakve stvari, kao da su one, jel, kao u nekim od ovih kao, jel, liberalnih momenta, pa ljudi kažu, pa ne, kao ti možeš da biraš. Pa kako da biraš kad ti niko ne kaže šta možeš da izabereš? Kako da biraš kad je Mara Irtiraš 500 primjeraka ili 300 nije objavljen 20 godina, a Vesna Radosinović ili ne znam, Marić, ne, tiraži i reklami i reklami. Pa prirodno će čovjek koji ne zna da uzme to da čita u jednom trenutku. Pa nije čovjek kriv, nego ovaj što drži monopol. Stvar je jasna. Jel, e sad, pokojni Tijanić, mogao je čovjek da ga voli, da ga ne voli. Ljudi s kojima sam ja radio za braću Karić, on je za njih bio jedan uzor, da tako kažem, i bez obzira na ono što bi moglo da se prigovori, ne, ja ga nikad nisam sreo. On je rekao jednu lepu rečenicu, rekao je da je talenat jedna ogromna sila, kao neka nabujala reka koja pre ili kasnije nađe put. I to je slučaj sa svim ovim ljudima koji u jednom trenutku negde nestanu ili ih nema, a u sledećem trenutku ih se ipak neko od nas seti, pročita, pa makar ono što svi možemo u svakom trenutku da nekom drugom. I kaže, vidi, ovo sam otkrio, ovo može da bude zanimljivo i važno. U vezi s tim, mogu da vam kažem, mogu bih da vas lažem, i u tome sam dobar, zato što čovjek koji se bavi literaturom dobija, mnoga polja mu se otvaraju ako ima ovako malo dara da animira ljude, ali neću. Način na koji je Marej došao do mene je taj. Koleginica moja, ova knjiga, ove korice, nisu baš neke, ove ovako, i ja kažem, dobre, Marija, opet čitaš neke knjige za tetke, kao ja sam gotivan, pa znam šta su. Ona kaže, ne, grešiš, ovo je izvanredna knjiga. Ma daj, rekao, bre, kakav Šandor Marija, šta pričaš, zna se tu Petef i Vereš Marti. Ne, kaže, pusti ti to. Ja ovo i počnem malo da čitam i onda se zapanjim. I onda onaj genijalni doživljaj, čitaš, pa znaš da bi mogao da to samelješ za 45 minuta i kažeš tebi, joj, ovo ću sutra, moram da izdržim do sutra. Jo, kako će ovo da se završi? Jo, je moguće da ovaj čovjek... Jo, vidi mi ovde Srbi! Jo, vidi što lepo o nama! Jo, vidi ovo strašno sad. Jo, vidi da li će da oprosti, da li neće. Kako smo rekli? Prije neki dan mi šetom razgovaramo i dođemo u razgovoru. Ja ne mogu nađem reč, zaporavio 2-3 dana već kažem, pitaću Dalibora, je li došlo do opraštanja tu? I mi dođemo do reči nazvojice, pa jeste do svojevrsnog opraštanja. E sad, malo mi je pobegla misao, ali to zato što ima dosta toga, ja pročitam roman i sad moraš da priznaš, kao posle nekih utakmica kad te pozovu, moraš da kažeš, jeste, bilo je, nije ništa smešno. Ja kažem, Marija, bre, ovo je čudo. Da, kažem, sjajan tip. Odakle ti to? Dala mi Zorana. Odakle njoj? Da li je klinci? Koji klinci? Iz četvrtog toga. Ja znam te devojke, tri. One su radile te sajmove knjige kod mene u školi i ja kažem, čoveč. Do njih, gde ste našli? Pa tu smo našli. Bibliotec, bila je knjiga, neko je nekad ono. Kako se stvari mogu da otkriju iz različitih hodnika, one dolaze. E sad još jedna stvar, mislim, moram da je kažem, iako me se lično tiče, ali to je važno isto. Moj sin je treća generacija Milosavljevića koji čita kad su cvetale tikve. Moj otac je čitao, pa sam čitao ja, pa moj sin, a sad je i druga generacija Milosavljevića koja čita Mara i ja. Moj sin je pre neko večer završio čitanje ovog romana, knjiga mu se dopala. E sad bi mi mogli, što kaže Chesterton, da učinimo da su tri generacije pročitale da mogu. Prastarog oca namolimo da pročita, što bi on verovatno uradio, i to se može. Hoću da kažem, često ljudi kažu, nema nade za starije, a ima nade za sve, samo ako nađeš vremena i snage, a to nije uvek lako. Ti možeš i da kažeš svom ostarelom ocu, majci, komši, deki iz petog sprata, koji može da ima zablude razne, političke, na primjer, ti možda možeš da mu ne kažeš, ma ne možeš više tako, vidi, a možda mu kažeš, imam nešto sjajno, ovo je nad sve, iznad svega onoga što je svakodnevno i banalno i često. Probaj, uzmi.
I ljudi nekad uzmu, probaju, vide, shvate. Naravno, nije lako u tom smislu. Ja sam bio relativno oprezan, pa sa đacima kad se govori tu nekad i postoji taj modalni glagol morati, a ovako ljudima stvarno izbegavam, možda ponekad pogrešim, kad imam nešto značajno, ovako sretnem nekog ili sad vama, moraš, nije to dobra stvar kad su knjige pitaju. Odbije čoveka odmah, ali pokušaj, trebalo bi da vidi, mislim da je ovo, to je bolje, znate. Ja nekako razmišljam o sebi, 44 mi je godine, kad mi neko kaže, nisu čito, moraš. Ma care, daj bre, ljubi me u obraz ako smeš, kupi mi kolače, pusti me sa moraš, znam ja šta mogu, ustajem u 7, dosisam kuću, moram da prošetam ćerku, ona će da dođe sad, verovatno, moram da, čekaj bre, stani s tim ovaj. Marij, kažem, biva relativno poznat do Drugog svetskog rata kod nas. Jedna moja koleginica starija iz Novosadske katedre, ona je napisala rad koji je mene oduševio, a nije baš sve moje kolege oduševio, ona je napravila neku vrstu, širom smislu, komparacije Marija i Crnjanskog. Pritom mi smo se sreli pre 6 ili 7 godina i nikad o tome nismo razgovarali. Ja sam bio oduševljen, kažem, pa da, to je to, znači, svakako da još neko vidi, zašto da ne vidi? I onda je tu uz neke zanimljive podatke navela činjenicu koja mi je bila poznata, jer očigledno je da su Crnjanski i Toša Manojlović, Crnjanski je obožavao, voleo Endre Adija, on genijalan mađarski pesnik, i ne samo njega, on je poznavao mađarsku književnost jako dobro. I Toša Manojlović, opet Crnjanski, oni su poznavali mađarsku književnost. Gde si ti? Gde si, čoveče? Mladi. I, ko je najbolji pisac na svetu? Ti! Ali znate šta, vežbali smo, osim moj brat i moja snaja i sestričina, on pre neki dan, ja valjda uveren da već to svi znaju da je Crnjanski najveći i to, i držim neki online čas i ona uđe u sobu, ja kažem dođi, dođi, i pitam je, sad ne znam zašto sam ja uveren da bi ona trebalo da znaje, kad to često pričam, ja kažem, očekujem da će ona đacima da kaže njima simpatično, ko je najveći pisac na svetu? Ona kaže, pa ti. Ja kažem, eto vidite, čovjek otkrije fantastične stvari. Da se ja vratimo na ovo, Crnjanski je preveden na mađarski Seobe, čak sam znao i na mađarskom original, 1940. Moguće je da je Marej znao za Crnjanskog. Koliko je stigao u vrtlogu u kome se našao da se time bavi, ne znam. Moguće je da u dnevnicima postoji ime Crnjanskog. Voleo bih da je tako. Zato što je Marej ne samo dakle tu srednjeevropsku, mediteransku, zapadnu, američku književnost poznavao. On je poznavao i pisao imenima koja će mnogo kasnije biti poznata. Ne dakle samo Kafka. I trudio se, opet budući čovjek jednog sjajnog morala, da zaista istakne ono što je vredno, važno i lepo. I ponekad odvaja stvari, dakle, i kod ljudi sa kojima je bio blizak, koji su mu bili prijatelji, kada ga pita neko u oči tih tragičnih događaja, da li ima neko s kim još može da razgovara, on navodi jedno ime, ali onda kaže, ako taksativno nabraja zašto je taj čovjek izvanredan, šta sve poznaje, i onda kaže, ali on je velika kukavica. On se okreće kako koji vetar dune. On će sad da se pokrene Sovjetima. Ne mogu s njim da razgovaram. Marija je bio čovjek velike samoće, bio je osuđen na samoću i on je to, ako mogu tako da kažem, prilično dobro nosio. Bio je osuđen dakle i na pripadnost tom zanimljivom, neobičnom, nesrodnom nama jeziku, mađarskom. I on je kada je posle Italije, to je lep period njegovog života, posle izbeglišta, on se zatiče na jugu Italije, živi u Napolju, kažem, vrlo brzo savladava italijanski, on je jako mnogo žalio za Italijom kada je shvatio da će ipak morati da odu u Sjedinjene države. I tamo je doživeo ovo što je doživeo i Molnar i mnogi drugi pre njega. Molnar kaže na jednom mestu, su oni shvatili koliko ta potrošačka, robonovčano, jurnjava za parama kultura, koliko uništava i poništava čoveka. Molnar mu, da li u nekoj prepisci, on to navodi u dnevnicima, kaže, ja razumem zašto mi svi ovde moramo da živimo, mi smo izbjeglice, ali što Amerikanci žive ovde, što ne odu negde? Nisam ja čovek, verujem ni vi, naravno da tu ima fantastičnih ljudi i pisaca, ali ta generalna struktura nije baš najsrećnije ustrojena. On živi u Sjedinjenim državama sa svojom ženom, 38. godine dobijaju sina, dečak će potrajati nekoliko nedelja, on će umreti, posle toga nisu više dece imali.
On je usvojio jednog dečaka i njegova žena Janoša Babočija. Taj dečak će odrasti s njima u Americi, imaće troje dece. Taj dečak će umreti sa 60 i nešto godina i to će naravno biti veliki udarac za Marija. Potresne su te stranice u dnevniku kada on opisuje tog dečaka koji je bio jako dobar dečak i već čovek, on ga gleda naravno kao sina. Toga strašno potresa, smrt supruge nekoliko godina pre njegove smrti, otprilike kada mu umira supruga, Ronald Reagan mu čestita rođendan. Jer moguće da je Reagan čitao Marija, zašto da ne, a moguće i da je stvar bila političkog karaktera kad predsjednici čestitaju rođendane i tako dalje, jer prosto bio je hladni rat i onda ti je zgodno da upotrebiš koga možeš, baš te briga. A Marija nije bio čovek koji je, ne samo da nije voleo ni hteo da bude upotrebljen, nego je bio dovoljno inteligentan, spretan, a opet kažem sa moralom koji je baš za primer da izbegne te stvari, znate. I ja bih voleo da vam pročitam sad ovu pesmu, ona je, kažem, nije prepevana. Ja sam jutro rekao sebi, e pa ne može, ovi ljudi će da treniraju, a ti si sad šmekir pa ćeš da odiš do Kopirnice 9, ne burazeru ekran, ne rade Kopirnice 9, nećeš tići, uzmi olovku, prepiši. Ona se zove Posmrtna beseda i kažem, ja mislim da je to jedna vrsta lamenta, i u tom smislu je to pravim poređenje, a to je pesma o tragičnoj sudbini tih ljudi. On tu pominje i Toldija, odnosno jedan Aranjev ep za decu, nešto kao naše epske pesme. On pominje nekoliko još svojih prijatelja, pisaca, Krudija, Babića, evo, Mihaija. On pominje tu još jednu stvar koja je na mene ostavila zapanjujući utisak jutros. Jedan od romana Virgila Georgijeva se završava tako što se jedna porodica prinudno slika pred američkim aparatima da daju iluziju sreće. I ovaj koji ih slika, oficir, govori keep smiling, keep smiling, keep smiling, a ovi prošli muku, nevolju, ljutu, da ne veruješ. Ko je čitao, možda i znao, od 25. čas se zove roman. I ja tu istu sintagmu ovaj keep smiling nađem u ovoj pesmi jutros. Zaboravio sam kad je Marko čitao, to je bilo pre par godina, kada je simultano prevodio, ovo je sad ipak, kaže on, ovaj, napisao mi je dole, kaže, prepev pokušao Marko Čudić. Marko skroman čovjek, Beograd aprila 21. kaže, posmrtna beseda. Vidite li, braćo i sestre, šta smo mi? Prah i pepeo smo postali. Uspomene nam se raspadaju poput stare tkanine. Možeš li još sastaviti ostrvo Svete Margite? Sve se razbilo u paramparčad, u srcu, u starudije. Mrtvacu brada raste, tvoje ime tek delić neke cifre, jezik nam se para cepa, a reči mile raspršuju se suše ispod nepca. Leptir, biser, srce, nisu više što su bile. Dok je pesnik jednog roda jezikom pevao i tu pesmu svako razumevao, kao što usnulo cmizdravo detence razume pesmu svoje dadilje, otkuca iz srca tajni su naš kod, razbojnici nam ukraše snove. Ej, sinu Toldija čitaš, on ti kaže okej. Nad grobom ti španskog popa odzvanja mrmljanje, opkoliše me muke samrtne. Zadrhtiti ruka u rudniku Ohaja, udar pijuka i odletiti sa imena kvačica. U huku Tiranskog mora čuješ reči Babića, Mihaija, kroz australijsku noć razleže se harfa Krudija. Još ti govore, još ti se obraćaju dubokim glasom duhova, a i telo ti se seća, ko daleki rod, još uzvikneš, nemoguće da ta sveta volja, ali već znaš, jeste moguće, i vadiš gvožđe u Tiringiji, nema pošte, više ti ne smeju pisati. Grobovi su bezimeni, čemu za mrtvima plakati, konzul žvaće žvaku, ljut je, naočari briše, jasno je, isprave i pečate, ne može gledati više. 6000 i auto, to mu je plata, stavio na astal, fotografije Mrs. i Baby. Šta njemu znači Adi? Šta narod jedan? Godina, 1000, poezija, muzika, Aranjeve reči, Riplijeve boje, Bartokov duh, divalj vazda. Ne može biti da toliko srdaca, miram tamo, može. Razmenit će vele sile dugačke depeše, ti ćuti i slušaj, i živi već mali šakal onaj, koji će te iz groba u Africi iskopati, znaj. A džiklja već i onaj kaktus divalj koji će ti ime na meksičkom krstu pokrivati da te ne traži niko. Misliš li da živiš još negde? Ako drugde ne, onda u srcu braće svoje. Ali ne, i to je tek ružan san sve. Još čuješ promukli glas, brat izdaje brata. Jedan glas umorni se javlja, ćuti malo sada.
Drugi pak glas prostenje, neko ko u dalekoj tuđini plače. Treći se promuklo javlja, nemoj da te još i omrzne da pače. Tako stoje stvari. Keep smiling i ne pitaj nikog, zašto? Ili, zar sam od ovih gori bio? Mađar si bio, eto zašto? I Estonac, Litvanac, Rumun, sad ćuti i plaće. I Asteci su minuli, bit će što biti mora. Iskopat ćete jednom veliki naučnik neki, ko glave avarskih konja, sve pokriće radioaktivni prah. Trpi što više nisi čovek tamo, već samo neprijatelj klasni. Trpi što nisi čovek ovde, već samo broj na nekoj tabli. Trpi što i Bog trpi, a i ovo divlje zapenušano nebo, što gromove ne šalje. Dobra je stvar mudrost. Smeškaj se kad ti krvnik jezik iščupa i u grobu se zahvali, nađe li se neko da te pokopa. Sumanuto čuvaj snove, epitete, da ih se niko ne dokopa. Ima da ćutiš dok ti bos prebrojava zube, stiskaj još krpice svoje grube i uspomene uboge, pesmu, fotografiju, pramen kose, jer to ti je ostalo samo. Mogao bi škrtački da prebrojiš Kestenove ulici Miko svih sedam, i Jene ti nije vratio zbirku šelija, i prazna je svaka zatvorska ćelija, i dželat više nema kome konopac da proda, i suše nam se nervi, ponestaje nam krvi mozga, vidite li, braćo i sestre, šta smo mi, gle, prah i pepeo smo postali. Eto, to je ta pesma Marajeva o čoveku koji je izgnan na nekoliko rubova, ne samo na jedan. Ona je napisana 51. godine, još zvanično nije prevedena na naš jezik. Sad ja mogu da to malo kao pa lažni televizijski smisao, ali evo sad, ali jeste, ona je sad tu, možemo da je uz dozvolu izdavača, a možda i mimo dozvole delimo. E, imam još nešto za vas mimo dozvole, ali to ću kad se ugase kamere. Evo sad ću da uzmem još veću slobodu sebi kad mi je data, da vam pročitam jednu pesmu. Kod najboljeg pisca. Da, i ona posvećene u stvari Marajevu, kaže ovako, to je rečenica iz njegovog romana Sve će gore do kraja. Jer potražio bih te, to dobro znaš. Izgleda da čovek zna one odlučujuće prave stvari. U pravu si, zna i bez telefona i bez radija. Španac je bio znatiželjan čovek, voleo je da sazna, da vidi, voleo je i da doživi, da vidi, a tokom protoka godina počeo je da odvaja važno od banalnog i nizašta, bar je tako govorio. Nije bio Tyson, niti neustrašivi mangup sa Lekinog brda, ali ponekad je umeo da skupi ono što babe nemaju, a ako bi imale, bile bi dede, pa da nešto nekom kaže, uradi ili to. Tokom svog života gledao i gleda razne ljude, ali u ovim godinama 44 je na vidiku, ako Bog da i ne pokosi ga kosa ili rafal ili retrovizor od 26-ice, posebno mu smetaju glupavni, glupavi i kreteni koji se množe kao siroti zečevi u Australiji. Ipak, smeta to i onima koji su stariji, bolji, spretniji, onima koji se istinski žrtvuju i pate, onima koji su siroti i neće na letovanje ni ove ni one godine. A smeta to i mladim ljudima koji odlaze u Kinu da budu tutori, u Nemačku da im nešto isprogramiraju, u Irsku radi ugostiteljskih poslova, u Holandiju jer su odmetnici. A smeta i starijima, onim ljudima koje takozvani neobični nazivaju običnim, koji i tako obični skupe ono što neobični nikako da skupe, pa odlaze u Pečalbu, Volgograd, Slovan ili Ljubljanu, jer imaju zdrav razum i duh i živeli su i živi su, pa im posebne škole i ne trebaju. Španac je baš pre neki dan sjedeo s jednim takvim kod Udvarskog, tek što su se upoznali, odmah su popili po tri rakije i mezetili sir iz pribojskog atara. Našli su se uprkos godinama, razlici u godinama, pa su pričali. Shvatili su da, pored zajedničkog drugara, koga su shvatili da imaju već posle druge rakije, seksi saje iz Rožaja, da je obojici drag bio i Partizan, a mučne nepravde koje se njinom voljenom klubu nanose od kad je sveta i veka. Pa zamislite samo da penal nije sviran 20 godina, pa to nema ni u Kolumbiji. Sad Španac sedi sam na svojoj terasi, razmišlja gde je, ko i šta radi, pa o Solženjicinu čito je nešto, pa o pismima koja bi valjalo da napiše, i u tom zvoni mu telefon. Prvo nije siguran koje broje, kao oni iz inostranstva, pa se javlja, pa srdačno razgovara sa čovekom 30 sekundi dok shvati ko je. Jimmy, jesi li to ti? Pita. U trenutku kada shvata da je to on, baš on. Nisu razgovarali 12 godina ni telefonom ni uživo, ne zbog neke svađe, mržnje ili duga ili da su se zaboravili, ne, nije to, nego je nešto drugo bilo i ostalo. I sad čuje glas, ja sam Španče, a la Munjo stara. Evo sam sad sebi uzeo da slobodu da pročitam nešto što sam napisao zbog Marajeva.
zato što je roman koji bi trebao da bude centralna tema ovog skupa, ali ćete ga svejedno čitati, stvarno verujem u to, što je to roman koji govori o prijateljstvu i o susretima koji su vrlo često istinski i neponovljivi. U mladosti to ne znamo, a kasnije, kako Crnjanski u drugoj knjizi Seoba kaže, može nekad da bude i dockan. Mi živimo u vremenu u kome informacija i naš kvazi lik putuje jako brzo. Vi preko Skype-a možete da razgovarate, ali kada smo se Dalibor i ja dogovarali o ovome, nismo znali, nismo čak ni govorili konkretno o tome da to mora biti uživo, da moramo biti tu. Jer telefon ili radio koje Mare i pominje, koji su i u njegovom vremenu za njega bili ponekad neko sredstvance i ništa više od toga, a u vremenu u kome mi živimo, vi znate šta su telefoni, Instagram i tako dalje, to ne može da zameni susret dva čoveka. I ljudi u ovom vremenu u kojem mi živimo ponekad odvajaju te stvari od svog života, baš zato što shvataju da neke stvari ne mogu da se dese onako kako mi hoćemo. Ne mogu nikako. I u tom smislu čovek, mislim, treba da ceni te istinski neponovljive susrete koji se odvijaju, i Marej je pokušao, iako je to jedan od obsesivnih motiva njegovih, u njegovoj književnosti postoji taj motiv susreta posle mnogo godina, on je u romanu Sveće gore do kraja opisao jedan takav susret dvojice prijatelja. Kontekst u koji je stavio taj susret za mene je bio posebno uzbudljiv, jer mi shvatamo, ako pažljivo čitamo knjigu, da su se oni rastali 1900. a da su se sastali 1940. Oko njih su prošli Trijanonski sporazum, prvi rat, počinje drugi, desilo se toliko toga. I mada i te istorijske događaje, važne, velike, on ih tako vešto stavlja u kontekst priče, da vi ako pažljivo čitate, vama je potpuno jasna atmosfera iz tog brdovitog predela mađarske provincije koja se odigrava u jednom dvorcu i gde razgovaraju dva čoveka koji su prijatelji, koji su nekada bili oficiri, ali jedan od njih je uprkos svom aristokratskom poreklu i velikom znanju i na harizmi koju je imao, ipak bio rođen da bude vojnik. To mu otac govori dok je još mlad. A za njegovog prijatelja mu kaže nešto što će ovaj shvatiti mnogo kasnije: on nikad neće biti vojnik. Iako su oni prošli ozbiljne vojne škole, a ovaj ga pita jer voli svog prijatelja. Znate kad vam roditelji kažu za nekog vašeg, a vi zaljubljeni, da li dečka, devojku, da li prijatelja, a roditelji vide, ili prijatelji, pa kažu, pazi samo na ovaj detalj, i posle shvatiš. A on kaže, zašto, šta je to, kako drugačiji čovek? A on kaže, drugačiji čovek, no to malo veze i sa muzikom. I intuitivno sam shvatio mnogo kasnije, a to je jako teško doseći, sad vam govorim o ovom romanu, ali potpuno iz jednog zaseoka, da tako kažem, kasnije sam intuitivno shvatio zašto je Marej tako pisao o muzici. A u tom romanu to je, kažem opet, relativno efemeran detalj, ali jako je teško rečima opisati muziku, gotovo nemoguće. Možda je nešto lakše opisati šta muzika može da probudi u čoveku. Uostalom, o tom i ne moram dalje da govorim. Svako od nas zna šta muzika može da probudi u nama. Ja sam malo svojevremeno imao ovako kao Dragan kosicu, to, sad kao što vidite nemam. A u ovom romanu postoji jedan deo koji volim, jer govori o prijateljstvu i onim sferama prijateljstva koje ne govorimo uvek naglas. U meni je bilo nešto što je tebi nedostajalo. Šta je to moglo da bude? Koja vrsta osobine ili sposobnosti? Ti si bio obrazovaniji, bio si remek delo stvoreno pomoću štapa i kanapa, vredan i čestit. Ti si bio onaj sa darom, jer si imao instrument u pravom smislu te reči, tvoju tajnu muziku. Ti si bio Chopinov rođak, onaj koji se skriva, onaj oholi. Ali u dubini duše grčevito se stisnuo bes. Želja postati drugačiji od onog kakav si. To je najveći udarac sudbine za čoveka. Želja da budeš neko drugi od onoga ko si i kakav si, bolnija želja ne može goreti u čovekovom srcu. Jer život se ne može podneti drugačije, već da se pomirimo sa svim tim što predstavljamo sebi i celom svetu. Moramo se pomiriti s tim da smo ovakvi ili onakvi i znati da kada se pomirimo od života nećemo dobiti pohvalu za tu mudrost.
Niko nas neće okititi ordenjem zato što znamo i podnosimo da smo sebični i sujetni ili ćelavi i zrikavi. Ne, moramo znati da ne slede nagrada ili pohvala. Mora se podneti, to je cela mudrost. Moramo podneti svoju ličnost i svoju narav, čije se greške, sebičnost, gramzivost neće promeniti ni iskustvom ni uviđavnošću. Moramo podneti da naše želje ne nailaze na potpuno razumevanje u svetu. Moramo podneti da oni koje volimo ne vole nas, ili bar ne na način koji se mi nadamo. Moramo podneti izdaju, neverstvo i, što je najteže od svih ljudskih zadataka, moramo podneti izuzetnost naravi i uma onog drugog. Toliko sam uspeo da naučim za 75 godina ovde, usred šume. Moj kum, koji ima veze sa svima nama, je skoro pročitao roman. Ja sam ga odneo u Italiju pre par godina. Onda smo dugo razgovarali o toj knjizi i rekao mi je, bio sam zapanjen, kako je čovjek u 42 godine mogao da napiše takvu knjigu. Ja kažem, to je zanimljivo, jer i ja sam zbog toga bio zapanjen. Rekao bi čovjek, čitajući ovaj roman, da nema predznanje, rekao bi čovjek da je ovo pisao neki pisac godinama Andrićevi, Krležini, Crnjanskog. Ali to je ono što je dar i veliki rad. Ne samo da pisac mora da ima osjećaj da spozna drugog, nego ponekad može da ostvari i svet poput Minasa Tirita i Minasa Morgula, dakle izmaštan u fantastičnom smislu, a nekada može i ti mu veruješ da ti pripoveda priču iz perspektive čoveka od 75 godina, da si ti, iako je to već pozitivizam izvan književnosti, da ti kažeš, o, neki mator je pisao, a on čovek nekih godina, da tako kažem, drugačiji. Kada se oni sretnu posle mnogo godina, a glavni junak zna da će se sresti, on kaže, potražio bih te i bez telefona, da si bio na kraju sveta, ostalo je nešto. Ali sam shvatio u jednom trenutku da ćeš doći. Onda mu kaže, vidiš, mi nismo bili pajtaši, nismo mi bili drugari, derani iz ćoška, ortaci. Mi smo bili prijatelji. I bez obzira na sve ovo što je prošlo bilo, mi smo i dalje na neki način prijatelji. Ne kaže na neki način, mi smo i dalje prijatelji. I u trenutku shvata to što izgovara i shvata da je taj susret jedino što je ostao od života njemu i njegovom prijatelju koji ostaje naspram. E sad, ja sam od Marije naučio jednu stvar, a verujem da to i vi negde osjećate i znate, ali lepše je kad se kaže Mareji, na jednom mestu izgovara, piše, za pisca nije pitanje šta, nego kako. I čovjek odmah može da skoči i da kaže, čekaj, pa valjda sadržaj. Jeste, naravno da jeste. A ne možeš da pišeš o pertlama na Tenerifeu, sad je to bitno, kao kako si ti imao devojku, pa si imao dečka, pa si, ko će, mislim, da li je moguće da to, a moguće. Nego ti pišeš o suštini ljudskog postojanja, koja je vezana svakako za ljubav, za prijateljstvo, za Boga, s druge strane i za Kajina. Istorija počinje, jel, hrišćanska istorija, ili ako hoćete starozavetna, ona počinje od Adama, Eve i odmah posle toga Kajina. E sad, ono što ljudima nekad može da bude važno, nekad ne, to su motivi. Koji je bio vaš motiv da jutros dođete ovde? Jel? I ja to mogu da shvatim i da mi bude drago. Međutim, nisu motivi kod svih isti. Sad zamislite koji bi bio moj motiv da odem u neku pljačkicu neke banke. Jel to može da se desi? Mislim, neće. Sad i ja sam malo se izleteo, možda nije trebalo. Ali hoću da kažem, o tim motivima, o tim fatalnim motivima, ne pljačka banke, nego tim motivima koji su duboko u čoveku, u jednom trenutku izađu, Mare i piše. Bićete oduševljeni ovom knjigom jer je ona i šta i kako, a Mare i u svojim dnevnicima, apropo tog neobičnog, velikog, sjajnog životnog puta, on daje još nešto. On kaže u jednom trenutku, čovjek može da živi na tri načina, može da sledi Faustov put, Hristov put ili Odisejev put. Svi ostali su poreski obaveznici. I kada pogledate živote te trojice pisaca, ovo govorim proizvoljno, ali mislim da ima istine u tome, Georgiju, Maraj i Crnjanski su ljudi koji su živeli kroz ta tri puta. Ta tri puta su se mešala u njegovim životima, ali ja mislim da bih mogao, verujem da bih mogao da elaboriram
konkretan put koji su svako od njih koji je izabrao i da vas iznenadim time. E sad, jel vi imate možda neko pitanje koje biste hteli da postavite u vezi sa ovim? Ja znam da je Dragan pročitao Dalibor i možda još neko već čitao Marija, ili da vam eto ispričam još nešto što je jako zanimljivo i važno vezano najdirektnije za Marija. Pre nego što sam čitao Dežu Kostolanje, ja sam ga sreo u Marijevim dnevnicima. I on je žalio za tim čovekom koji je umro 40 i nešto godina. Govorio je da je imao jednu veliku polemiku s njim koja se tiče jezika i kaže, i evo sad ja moram da mu kažem da je pobedio, on je svestan da je Kostolanje umro. Deže Kostolanje je i naš čovek, on je porastao u Subotici, gde je njegov otac bio direktor gimnazije, istina u vreme kada je to pripadalo Austro-Ugarskoj monarhiji, ali on se nedvosmisleno kretao i kroz naš svet. On ima dva frapantno dobra romana, jedan je Ana Edeš, da malo bolje shvatite te 20. godine u Mađarskoj, ljudska sudbina, tako nalik na Tolstojevo Vaskrsenje, odlična knjiga. A drugi veći roman je Zlatni zmaj, to je roman o jednom izmišljenom gradu Šersegu, mogao bi biti Pečuj, gde govori o sudbini jednog profesora tu u provinciji, o sudbini jedne škole, đaka, i to je takođe fantastično vešto vođen roman. Ono što mi nećemo moći, za razliku od recimo Rusa ili Italijana, to su jezici koje bismo mi brzo savladali, mi smo daroviti za jezike, ili ne znam, verovatno nemačkog poneko, mađarski je teško savladati, on je nesvrdan, kažem, i eto u meni ostaje žal što ne verujem da ću stići da se malo bolje upoznam s tim jezikom, pa da Kostolanija, tog velikog stilistu koga je Marija i mnogo voleo, a i meni se čini da je to izvanredan pisac, apsolutno, Zlatni zmaj, kako da kažem, to je prvorazredna knjiga, eto voleo bih kad bih bio u prilici nekada čitam Zlatnog zmaja na mađarskom. I ovde ima toliko mnogo tema koje se otvaraju i otkrivaju. Ja bih bio slobodan još da vam pročitam po nešto iz njegovih dnevnika. Tu moram da kažem mlađim ljudima da bi bilo dobro da ne čitate njegove dnevnike ako do njih i dođete, ili ako vas bude zanimalo, da to ne radite sad, nego da prvo pročitate Sveće gore do kraja i još jedan njegov triumfalno veliki roman koji ima tri pogrešna naziva. U dnevnicima nalazite koji je pravi naziv tog romana. On je posle kod nas je preveden kao Tri lica jedne ljubavi. Pa onda imate original, to nije Marij dao, nego neki izdavač njegov Juditi epilog. I uopšte, šta god da tražite, naći ćete i mnogo budalaština. Ako ne daj Bože odete na Lagunin sajt, vidjet ćete tamo pišu, da, to je sjajan roman, Tri lica, to on iskazuje nostalgiju za Austro-Ugarskom. To ko da kažete, pa Dostojevski u tom romanu žali pijance, Zločinu i kaznu, uglavnom žali alkoholičare. Pa care, stani, nemoj bre to tako. Druga stvar, to sam primetio, moram da vam kažem, mnogo ima đubreta na internetu jer su ljudi lenji i glupi. Neko napiše i onda nas 700 koristi to, prebacuje. Ne, matori, pročitaj, pa onda imaj mišljenje. Ne, prođi kroz to, ukrsti, pa onda reci, nemojte da nas lažete, dajte da sami vidimo. Evo kažem, za kraj bih, ako mi dozvolite, sam i ja bezobrazan, pa onda ljudi kao, ajde da to... Ja bih vam pročitao par stranica iz njegovog dnevnika. To je sam početak pisanja dnevnika, 43. godina. Ja sam uživao, verujem da biste i vi u tim observacijama, kada on gleda recimo rusku književnost, to sam pominjao na početku, kada gleda svoje sunarodnike, kako piše o Tomasu Manu, to je spektakularno. Nije samo afirmacija, nije on zajedljiv, nije ta njegova sujeta koja postoji negde, ona uopšte tu nije važna. On intuitivno i stvaralački i logički, on je čovek koji umeo, znate, Marij je tu, to je ta disciplina koju su ljudi iz Srednje Evrope i sa Zapada imali, oni su umeli da budu jako kreativni, ali su umeli jako dobro i da se disciplinuju. Kod nas neko bi rekao, da, mi smo, ne, Crnjanski je to naučio u školi fratera Piarista, to je naučio u tom svetu. Kada vi gledate kako nastaje Embahade Crnjanskog, kada vidite koliko verzija tog teksta ima, kada on kaže ponekad, njemu nije to toliko bilo važno, ali kada on kaže koliko se bavio time, koliko je sedeo i pisao i pisao i koliko je radio, to retko govori, Andrić je to više govorio, ali nedvosmisleno je ogroman rad. Teško prosto. Evo da čitam u stvari ovo. Ima još, ali na kraju krajeva, to bi moglo neki drugi put. Marij je preživeo opsadu Budimpešte. To je bio jedan težak, tragičan ratni sukob koji je trajao od decembra 1944. do januara, dva meseca su Sovjeti, oni su otkolili Budimpeštu i išli dalje.
I Marej je mnogo pisao o tome što se i kod nas desilo, kako ljudi zamene kokardu petokrakom ili u nekoj drugoj situaciji obratno. Tamo su njelaši, dakle ti fašisti koji su stali uz Nemce, posle rata pokušali da promene stranu. Međutim, Marej je vrlo nedvosmisleno piše i o drugim ljudima koji su se posle rata našli na poziciji pobednika. Bez obzira na to da li su Jevreji, da li su Mađari, da li su Slovaci ili Sovjeti, tu kod njega nema ni pardona ni političke korektnosti. Nema besa. Nema mržnje, ali stvar je vrlo nedvosmislena i jasna u Nemci. To je lepo vidjeti. Što se mi danas, pa ja ponekad razmišljam, ček da ne uvredim nekom, ček da ne... A nema šta, to je prosto tako, pa ti ako hoćeš, nećeš, to je to. Ja sam pevač četničkih pesama i to je tako. Da. Aha. Evo, što se tiče izbora. Englezi, Amerikanci podstiču, raskinite s Nemcima po svaku cenu. A potom pitali smo, šta će biti potom? Ha, rekli su, mi ništa ne možemo da obećamo. Jugosloveni i Poljaci, koji su isto tako podsticani, odgovorili su na poziv. Raskinuli su s Nemcima, junački se borili. A u ovim državama danas je formalna anarhija. Englezi i Amerikanci nisu ispunili ni jedno obećanje prema ovim narodima. Rusi bar ništa nisu obećali, to je istina. Govori on i ovde u tom smislu, to bih volao da vam pročitam. 46. godina Tito dolazi u operu. Ne znam koji mu je put bio. U Pešti. Mare je u operi, gleda ga, kaže, deluje kao Gering. Utegnut. Tako. I onda nabraja koga je sve video u minulim decenijama u operi. I onda zaključuje šta sve čovek ne vidi u operi, ako ide redovno. A nekoliko godina kasnije, kada se desi 48. Da vidite kako precizno skicira mađarsko ponašanje ovog nesretnika Lasla Rajka, Rakocija, Sovjete i Tita. Kaže, a vidi kako se Gering setio, malo će on ipak s Amerikancima. 40-50 godina pre nego što su neki ljudi ovde to shvatili. Kako se kretala jugoslovenska komunistička politika. To nije jedna dimenzija, na nekoliko dimenzija. O tome se može govoriti. Govorim o pronicljivosti Marajevoj. Evo, apropo, obeležio sam sve. Sudina kao kod Bulgakova, i tu se može napraviti paralela, izdavač iz Barcelona me obaveštava da je objavio na španskom, u veoma lepom izdanju piše, roman Sveće dogorevaju do kraja. Piše i da je bez mog znanja objavljeno špansko izdanje Rastanka u Budimu. Čitam ove vesti sa zavišću. Mojim knjigama je pripala srećnija sudbina nego meni, koga je sudbina internirala. Internirala me u jedan jezik od kog ne umem, na dnu srca i samosvesti i ne želim da se oslobodim, u starenje i fiksiranost koji me vezuju svojim kaljavim puzavicama. Ali knjige žive u Štokholmu, Parizu i Španiji, pošle su na put prema Južnoj Americi, putuju preko zračnog mora, dotiču se sa dušama stranaca, govore novim jezicima, bolje je biti knjiga nego pisac. Ne mogu da nađem ovo za mundijalni gangsterizam, ali evo ova stvar isto, kao sa nama, u mnogo čemu, kaže, za mene je Trianon bio trauma. Tokom polovine života mučio sam se s njim. Danas više nije. Istinska trauma za mene nije mađarska koja je izgubljena, ona je istorijska, nego ova koja je ostala. On je, bez obzira što je bio pripadnik građanske klase i to isticao, ne s ponosom, nego je on to bio, on je umeo da jako precizno skicira i shvati, i tu se može izvući vrlo, vrlo direktna paralela sa našom građanskom klasom. Kako su se ljudi ponašali u novonastalim okolnostima posle 45. Naravno, bilo im je teško, ali ne uvek, ne svima. I o tome smo razgovarali, kako Mihis kaže, bez obzira na veliku, kako da kažem, ljubav prema sebi u autobiografiji, on kaže, posle rata mi, mladi koji smo došli, pa nas je opila privlačna moć javne scene, mi smo zaboravili Milankovića, mi smo zaboravili Ivana Đaju, zaboravili smo Kašanina, a ti ljudi su tu negde dotrajavali u tišini, niko nije mislio o njima, nisu im dali da objavljuju, gotovo ni da žive, a oni nisu hteli da poljube papuču. Mogu da nabrojim desetak ljudi koji su poljubili jednu, dve, tri papuče, ali je bolje pričati o ovim ljudima. I Mihis, kažem, bez obzira na hvalospeve sebi, a Mihis je dao jednu vrlo lepu i raskošnu, da kažem, paralelnu
istoriju naše književnosti. Paralelno s ovim dosadnim teoretskim, Bože me prosti, možda ćemo neko da gleda pa da kaže čekaj, čekaj, ti predaješ književnost, kako to misliš teorija književnosti dosadna? Evo kaže, pre podne kod Ferenca Hercega, 84 godine, živi s rođacima u svom starom neoštećenom domu. Umetnički predmeti, između kojih mi dolazi u susret, naročito su ostarili. Skulpture, slike, sve je kao iz muzeja. Ostario je, ali nije postao starac. Sve razume, na sve trezveno odgovara. Kad-kad se malo smeje, milo, gotovo detinje. Ovo smejanje je na njemu najpametnije. Za svet u kome živimo, kaže uz odmahivanje rukom, bljuvotina, ni o prošlosti nema dobro mišljenje. Gospodstven je i mudar, priča rado i priča da radi, završuje treću poslednju knjigu uspomena. Počinjem sa julom 14. završavam decembra 44. kada je ovde u sobu ušao prvi ruski vojnik. Moga da je zanimljivo delo o sadašnjici, više ne želi da piše. I kad čitate ova njegova sećanja, kažem, potrebno je, mislim, ipak da se čovek pre toga malo pozabavi njegovom literaturom. Ja ništa sad ovo srećno nisam izabrao, što je bolje, jer mislim da ovo što sam rekao nekako bilo važnije. Vi onda stičete jednu sliku ne samo u njegovom životu i u sudbini, nego odjednom se vam se povežu sve te priče koje su recimo vezane i za sudbinu tih mađarskih komunista posle rata. Oni su imali, bio ministar unutrašnjih poslova i spoljnih, ja mislim, Laszlo Rajk. I tako, on je bio kao neki Koča Popović, kao neki, ne znam, Moše Pijade. Međutim, 48. godine malo su imitirali svoje sovjetske nalogodavce. Oni su napravili jedno jezivo i tragično suđenje Rajku. Pre toga su ga u podrumu, verovatno, puštali struju kroz njega ili ne znam šta. I on je na tom procesu, garantovali su mu da će mu čerku i ženu poštediti, su poslati u Sovjetski savez, a on je na tom suđenju govorio onako kroz jednu dimenziju da radi za već koje službe, već 30 godine. Prekopirani sovjetski procesi. I zanimljivo je da Marej kada piše o Rajku 45. i kada ne osuđuje ga, nego prosto stavlja ga tamo gde mu je mesto, Marej ne saoseća s njim, nego sa celom tom tragedijom gde još jedan čovek će biti ubijen na jedan toliko ružan način, ako lep postoji, da on prosto u to, on to veruje, vidi da se dešava, ali opet kažem, skicira to sa svim tim detaljima koji deluju jako sveže, kao da ih piše neki istoričar sa početka 90. godina. Kažem, Laszlo Rajk je jedna figura. E, tako, imate neko pitanje, da li želite nešto da pitate, najslobodnije bit ću rad da odgovorim, ako znadnem. Slobodno, što god vas zanima. E ovako, ima osam celina je prevedeno na srpski. Esterina zaostavština je fantastičan ženski roman. 120-130 strana. U ime jednu knjigu, to ne preporučujemo, ali isto jako dobro napisano, u jednom serijskom ubici, ona je jako mala, i u toj knjizi on opisuje austro-ugarske zločine u Mačvi nad Srbima. Što za mene isto bilo iznenađenje, znate to. Sporedna stvar. On ima jednu genijalnu knjigu, zaboravio sam naziv, ona je o životu i ljubavi jednog čoveka koji se zabavlja s jednom milionerkom njujorškom, a njihova sudbina će se rasplesti u Meksiku. To je sve u okviru izdanja koje zove Esterina zaostavština. To je jedan roman, tu su četiri celine. Ova knjiga Tri lica jedne ljubavi je izvanredna. To je po epskom kapacitetu jedno veliko delo. To su priče o čoveku i ženi iz tri perspektive. Ne zna se koja je bolja. Što ga je malo kasnije završio. Taj roman je, taj treći deo je nastao dosta kasnije. A Sveće gore do kraja preporučujem kao prvu, jer ili Rastavu u Budimu, a može se naći hrvatsko izdanje, kad se ugase kamere, nešto ću vam još reći, u PDF-u ili tako, ona bi mogla da bude zapravo prva, pa onda Sveće, ali sasvim je u redu da to budu i Sveće. Jer u Svećima vam već on postavlja stvari tako da vas uvuče u svoj svet, a kažem, što se dnevnika tiče, možda je dobro malo saznati o mađarskoj istoriji, o 19. i o 20. veku i o tim sjajnim pesnicima, kažem, pre svega Jožef Atila, Endreadi pominjani, Đula Juhas, to je fenomenalno, to je poezija nad poezijama, ili Đula Krudi, taj kafanski tip, je ceo život probio u kafani, mnogo je pisao u kafani, Marej ga jako volio, Marej klinac dokazuje se, probija se, oni sede u kafani i Marej mu objašnjava nešto vezano za Dostojevskog i Đula klima glavom ovako, špricer ispred njega. Kaže Marej, znači, sad sam vas ubedio,
Kažem, da, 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 a šta, to što si pre, nisam te to slušao, nego gledam za špricer, ove su mi mere zanimljive, a ovaj si zaneo, otišao u krajnost, jel, i o tome piše u dnevnicima. Krudić će vam možda delovati prebajkovito, mada je on genijalan pisac, Marij mu je posvetio jedan roman i to je prevedeno Simbad se vraća kući, posvetio roman Krudiju, Krudi je glavni junak romana. Svakako sveće, odnosno rastavu u Budimu, ali o tome malo kasnije, bez kamera. Pa znam ja, vi ste, ja ne znam, pa sve ja znam. Profesore, prošli put kad ste ovdje govorili, ja sam rekao da vjerovatno se više nećemo sresti u ovom obliku, iako nisam ni vjerovao u to što izgovaram. I drago mi je da se ponovo srećemo ovdje. Hvala vam na vremenu, hvala što ste došli ovdje u našu baštu. Da li će ljudi čitati, neće čitati, to je manje bitno. Da li će uopšte nešto od ovog što ste vi izgovorili zapamtiti, i to nije bitno. Bitno je da se susrećemo, jer prošli naš sagovornik je govorio o tome koliko je sretenje, to je susret, radosna stvar sama po sebi. Da li ćemo biti pametniji? Verovatno nećemo biti posle ovoga. Lepši također, mlađi nikako, ali lepo da se susrećemo. Sljedeće ili u nekoj od narednih nedelja govorit ćemo na temu, i mislim da će više naših sagovornika u nekoj budućnosti govoriti o onome što ja duboko verujem da smo mi svi donekle potomci žena udovica i ratne siročadi. Vi ćete govoriti o udovicama, o majkama, o ženama koje su ostale same i izveli ovaj narod iz tog mraka koji nas je zadesio. Hvala vam još jednom na vremenu i da se srećemo. Hvala vam mnogo, jer ti putevi su zanimljivi. Poslednjih godina i po dana koliko se zvanično nismo videli, Dalibor i ja smo se sretali, pa i mi smo se sretali tu i tamo, i meni je svašta nešto prošlo kroz ruke i kroz dušu. I onda tako, sad sam baš kad smo kretali razmišljao, pa eto, onda očigledno nešto nije bilo vremena, sad je došao trenutak, jer ja sam i tad nešto hteo da Mara i Drž Nedelj, ali smo svi imali naravno i svoje i volje i nevolje, nije lako, tako da u tom smislu neopisivo mi je drago što ste ovo organizovali i stvarno sam jedva čekao da vas vidim i negde sam znao da će ovo da bude dobro, ali i mislio sam da ću ja tu još više da vam kažem, jer ima tu još, ali i ovo je, mislim, dobro, jer možda ja sigurno neću postati mlađi ni lepši, mada ima u Turskoj da se presadi kosa, razmišljao sam o tome, šalim se, ali znate, Marija je, kada vam kažem, što bi rekli Rusi, mi nismo lekari, mi smo bol. Marij je ozbiljna književnost velika, ali i to treba da se čita. Nije književnost samo, ne znam, Parsons ili ne znam, ovi što sam ih pominjao, Bož da ih ne pominje. I to je književnost i tu ima jedna paralela, samo ću još to, još jedno pola sata. Specifično su duhoviti Dostojevski i Marij. Tu možete da se napravi paralela. Crnjanski ide u takvu fenomenalnu, on nekad to razbije s tim humorom, čak i u svojim, pa prvenstveno u svojim velikim romanima, naročito u drugih Njiseoba. Marij ne, kod njega je to drugačije postavljeno. Dostojevski ima taj prefinjeni humor vezan za dečije lice Hercoga dok se smeje, što čovjek se stvarno se blago smeje, a Marij je, i to se može reći, osim u dnevnicima vas ne možete da verujete, kad je pisanje u pitanju, to je ozbiljno. To je ozbiljno i apsolutno prvoklasno. I samo sam još jedno 15-20 stvari hteo. To je ono što me je naučio i Uglješa Šajtinac, koga volim i cenim i mislim da je veliki srpski pisac. I sad ste me podsjetili, on je Banaćanin, Zrenjaninac. I onda kad rasteš u multikulturnoj sredini, kad rasteš s drugim narodima, onda ponekad vidiš kako te oni vide i oni znaju kako ih ti vidiš. I onda tu u nekim srećnijim okolnostima, koje naravno retko dolaze, svašta može da nikne što je zajedničko i lepo i veliko. I uopšte ne mora niko da... Znate, ja sam nekad povređen i ako hoćete, sekiram se kad me uče tome da treba da poštujem drugog čoveka bez obzira na rasu, veru ili naciju. Mislim, pa zar nismo svi nešto vaspitani da to normalno? Zar nismo svi išli u školu s Romima? Zar nismo svi sretali ljude? Dobro, mi nismo najizmešanija sredina, ali zar se ne osjećaju stranci dobro u ovoj zemlji? Pa zašto bi nas neko učio o tome? Nego daj konkretno da vidimo. A Marija neće da objave sad na veliko, jer bi neko mogao da se upita čitajući Marija. Čekaj. Pa onda dobar deo ove kupoprodajne monopolističke priče. Čekaj, ovo nešto neštima. Znate, jedna velika izdavačka kuća objavljuje sad njegove romane, ali
prvorazredna stvar bi bila dnevnik i to da se objavi. To je istina, znate. E pa dobro, ajde, sad ćemo ovo mimo kamere. Profesore, hvala. Hvala vam mnogo, baš ja se iskreno radujem i mnogo mi je drago što sam tu i hvala vam što ste došli. Sad. Hvala vam. Sad ćemo tek da pričam. Sad može morem plovi. Da, evo, Nenad Kraljevom, pošto je moja žena Kraljevčanka.